Zašto učestvuješ? Pa je valjda je to poenta političkih stranaka, da učestvuju na izborima. Da, da, da. To je, mislim... I pod neravnopravnim uslovima. Pa ovde uslovi... Nemoj da namećiš odgovor sa odgovorom. Da, ovde uslovi... Pa to je pitanje, nije. Evo ovo što ja pamtim. Dobro. Znači, od 90. kad je uveden višepartijski sistem, ovde nikad nije bilo fer uslova. Nikad. Prema tome, to je nešto, to je naš kulturni model. Vlast koja je na poziciji da vrši vlast ne obezbeđuje fer uslove za izbore. To smo se valjda navikli. Ja lično mislim da ovde nikad neće biti fer uslov. U nekom idealnom smislu kao da se svi slože da su uslovi bili fer. To mislite na ovaj period od 2000. do 2012. Ne, mislim od 90. isto. Ono vaše vreme isto nisu bili fer uslovi. Znao onda u njegovo vreme. Bilo je i nekih bojkota. Ti bojkoti tih 90. godina nisu dali rezultate. Tako je. Nisu dali rezultate ni bojkoti posle 2000. godine. Jednostavno, to je nešto što ne izaziva one posljedice koje pokušavaju da isprovociraju oni koji se zalažu za bojkot. Evo, ja sam 2020. bio ogroman zagovornik bojkota. Trebalo mi jedno 2-3 godine da shvatim da sam bio u velikoj zabludi. Evo, sad izašao sam iz zablude i Narodna stranka nije imala nikakvu dilemu. Mi smo odlučili odmah da ćemo ići na izbore. Gospodine Gajić, u čemu vam je bila zabluda? Zabluda je bila uvek šta nedostaje opoziciji u Srbiji generalno. I tada 90-ih i sada. Dobro, dobro. Nedostaje joj karakter u politici. I nedostaje joj jedna konsistentnost. Znači, nemoguće je da se svi akteri na političkoj sceni dogovore oko jedne stvari. Kad bi mogli da se dogovore? Nisu mogli, sećate se, bio onaj bojkot 97. SPO izlazio, Demokratska stranka nije. To je pola opozicije izlazilo, pola nije. Efekat nije napravljen. Sad 2020. isto smo imali jedan deo opozicije koji izašao, drugi deo koji nije. Danas ovi koji su glavni bojkotači, ovo vidimo, ovo je Zelenović zajedno, on koji je bio ogroman protivnik 2020. jer je teo da postane gradonačelnik Šapca, pa mu je bilo važan njegov interes, a ne opšti, izlazio je tad na izbore, a evo sad vidim jučer rastura svoje odbore ove po Srbiji koji izlaze na lokalne izbore. Znači, to je ono što opoziciji nedostaje i naravno evo sad imamo jednu situaciju ponovo podelu unutar ove duše građanske opozicije takozvane prozapadne koja se podelila i ako je uspela da napravi jedan, ja tu uvek ističem jedna prednost te prozapadne opozicije što je uspela na prošljim izborima faktički da se skupi cela u jednu kolonu i da dostigne skoro svoj maksimalan broj glasova, ja mislim da je to oko 25%, oni su vrlo blizu toga u Srbiji. Desnica to nije uspela nikada i to je njen nedostatak. Ako ove zoveš prozapadna... To je njen nedostatak i evo sad su se i oni podelili, pa pola izlazi, pola ne izlazi. A ove zoveš prozapadna, ne proevropska? Pa zovem ih, mislim, to je sve jedno, da li je prozapadna ili... A što ovo, ako zoveš prozapadna, ovu drugu desnicu zoveš desnica, a ne proruska? Pa inače... Ko o čemu? Pa reću ti zašto. Ja inače, ovaj termin kad kažem desnica, to je uslovno. Ja inače mislim da kod nas ta podela ideološka na levicu i desnicu uopšte ne postoji. Kao na primjer u Hrvatskoj. Kao što postoji u nekim tradicionalnim evropskim demokratijama. U Francuskoj postoji, u Britaniji postoji, već u Americi više ne postoji. U Srbiji za desnicu su proglašene stranke koje su patriotske, koja su, da kažem, drže do srpskog stanovišta. I ako ste malo jači u tome, onda ste krajnja desnica, a ako ste još malo jači, onda ste fašistova, korak ste. Tako se kod nas oblikuje javno mnjenje. A ovi koji su kao prozapadna opozicija, oni su kao levica. Ja sam jedan put na nekim pregovorima, one prošle izbore, razgovarao unutar opozicije i Lutovac kaže, ako ne napravimo jednu listu, ono jedine opozicija, onda će Demokratska stranka ide sa svojim ideološkim saveznicima. Ja ga pitam sa kim? On kaže, pa sa Đilasovom strankom. Kao sa levicovima. Ja ga pitam, kako je on levičar, koji je objektivno milijarder, a ja recimo koji imam jedno 100
pro bono odbrana u Srbiji iz političkih razloga, ja sam kao neki konzervativac desničar. Na osnovu čega? A čekaj, ali tebi smeta kad ti kažu da si desničar? Ne smeta mi, nego zato što je to postao kao neki mainstream, ta podela koja je netačna. Zato što ja sebe, bilo bi prvo, bilo bi normalno da smo mi neko srećno društvo, da se oko tog pitanja ne raspravlja. Da su sve stranke patriotske, kao recimo u Francuskoj. Tamo niko nikog ne optužuje da je izdajnik. Patriotizam se podrazumeva, to se jedino kod nas ne podrazumeva. Bilo bi normalno da su sve stranke patriotske i da o tome uopšte ne govorimo. Ali je ovde podela napravljena ta lažna na levicu koja je kao proevropska, i samim ti nije patriotska. Pa ne, nego to je veštačka podela. To je veštačka podela. Sve je drugo pitanje, kakvi su njihovi, ja mislim da je većina tih stranaka koje nisu, koje su, da kažem, prozapadne, proevropske, građanske, kako god da ćeš da ih zoveš, ja mislim da ima tu dosta stranaka koje imaju jedan krajnje nepatriotski stav i koje nemaju svoju samostalnu politiku. Pa evo kako su izašli na izbore. Pa to je neko drugi odlučio. Jer ako gledaš interese, evo da uzmem ja da branim Đilasa, koga inače napadam, zovem Mefisto, smatram da je on glavni razlog što opozicija ne može da napravi neki korak napred. Ja recimo mislim da su on i Zdravko Ponoš tamo dva daleko najpametnija i politički najprofilisanije ličnosti. Oni su doneli jednu odluku koja je politički ispravna za njih, jer su procenili da mogu da ponovo izgube beogradske izbore, bolje da ne izgube, da ne budu poraženi, da ostanu kod ovoga, nema uslova, pokradeni smo na prošlim izborima, zauzimo jedan čvrst stav opozicioni i bojkotuju izbore. To je bio, kad bi ja bio na njihovom mestu, ja bih tako razmišljao. To je za njih bilo bolje, a izbegavaju poraz. Znači, ne možeš da održiš realno, prvo, ne možeš da održiš organizaciju lokalnu, tako što ćeš, tako što oni, da kažem tako, kolokvijalno, oni čekaju svoj šut, to su lokalni izbori, i sad neko iz Beograda im kaže, ne idete. Pre 4 godine. Sad opet, na osnovu čega ti odbori da se održe? To je nemoguće. Zato bojkot nije u interesu bilo koje političke partije. I zbog toga oni sad dopuštaju, kao bojkot u izbori u Beogradu, kao da su ovo parlamentarni izbori, a izlaze u svim velikim gradovima, izlaze u Nišu i Novom Sadu, zato što između ostalog veruju da neki rezultat mogu da naprave. Ne izlaze u onim mestima da znaju da ne mogu nikakav rezultat da naprave. Znači, ovi koji bojkotuju u Beogradu, ne bojkotuju u Srbiji, ali to rade selektivno, recimo SSP. Oni su čak i, vidio sam juče, Marinika Tepić objavila gde oni samo izlaze. Samo tu od 70 opština izlazimo u 10. Dobro, hajde da pričamo o Narodnoj stranci. Jel bojkot iz 2020. i posledice po stranačku infrastrukturu ono što malo pre ti reče me opametilo? Pa, naneli smo štetu svoje organizacije. Mi smo u tom trenutku, osnovani smo u oktobru 2017. Znači, postojali smo nešto malo više od 2 godine. I jedna organizacija koja je krenula dosta dobro da se razvija na onaj tradicionalan način po cijeloj Srbiji, opštinski odbor i povereništva, ona se te 2020. godine, mi smo imali otpor unutar stranke na lokalnom nivou. Tražili su da izađu. Većina je tražila da izađu, ali eto, ajde, on vrh stranke je tražio da budemo solidarni u opoziciji, da se izbori bojkotuju. Izazvani su izbori posle godinu i po dana, dakle, kažem, taj efekat na nekom nacionalnom nivou je napravljen, ali što se tiče samih organizacija, to ne odgovori. Sada šta, 4 godine nisi imao priliku da osnažiš svoje organizacije, jer ako si ušao na lokalne izbore, i čak i ako nisi pobedio, ako si ušao u lokalnu samoupravu sa odborničkom grupom, ti stvaraš sebi jednu osnovu iz koje možeš da napreduješ. Jer tu onda postoje odbornici, pa oni imaju komunikaciju s građanima, znači imaš jednu šansu da širiš svoje političke... Pa dobijaš materijale, papire. Da, jeste, znaš šta se događa, ovo kad si van, ti nemaš pojma šta se u toj opštini događa, i imaš jednu šansu da razvijaš svoju organizaciju. Opozicija je u organizacijom smislu jako slaba. Ja mislim da neću da preteram ako kažem da je ukupno 15.000 aktivista brojka koju raspolaže celokupna opozicija. Znači svi, i levi, i desni. I sad vi tražite, mislite kakav je to autogol. Narodna stranka je to odbila da potpiše prošle godine. Ja sam u tim razgovorima na kraju učestvovao.
da odbio onaj ultimativni zahtev prema Vučiću da se raspišu istovremeni izbori. I mislim da bi njima vlast platila da im to traže. Ovako oni besplatno traže istovremene izbore u Beogradu i u Republici. To se zna da ne odgovara opoziciji, a da odgovara vlastima. Onda nam vlast pridoda još pokrajinske izbore i još 60 opština. Razvuče tu krhku organizaciju koja to ne može da prati. Znači, mi na 20% biračkih mesta, to nije 20% biračkog tela, nego 20% biračkih mesta, nismo imali nikakvu kontrolu. U preko 220, to ovo sad što vam govorim su fakti koje sam utvrdio, u preko 220 biračkih mesta u Vojvodini ni jedan čovek, ni iz jedne stranke opozicije nije bio na biračkom mestu. I onda imaš tu izlazak 95%. Jeste, i oni dobijaju 80%. Da. Tamo da nemaš kontrolu. To je tvoj problem što nemaš kontrolu. Možda mi se očekujemo od vlasti da nam daj kontrolu. Da sami sebe kontrolišu. I sad tražiš istovremene izbore 2. juna. I gledajte kakav je to, znate kakav je posao napravljen. Recimo, evo, vidjet ćete da opozicija neće biti u stanju da izađe na svim beogradskim opštinama. Sigurno. Jer ovdje treba skupite 3000 potpisa, da obezbedite 2000 kontrolora za beogradske izbore, sad vam treba 15000 potpisa. To mnogi nisu u stanju da bi izašli na svoje. Recimo, Narodna stranka će da izađe na beogradske izbore i sad mi gledamo 3, 4, 5 opština gdje ćemo moći eventualno ispuniti uslove. To nisu samo potpisi, to je sad treba da imate na Zvezdari 70 kandidata. Na Novom Beogradu 80, u Zemunu 80, odakle vam ti kandidati? 40% žena. Znači, a to smo mi tražili, opozicija, ultimativno od SNS-a. Nisu oni nama to naterani da to bude tako. I onda su naravno pojeli vreme. Evo i danas, od juče je valjda potpisan zakon i stupio na snagu, da budu 2. juna. Koji je danas datum? Sad imate recimo za skupljanje potpisa, imate još ponedeljak i utorak. Od srede do 7. ništa. Ne radi se od srede. Ne radi se sreda, četvrtak zbog 1. maja, petak, veliki petak, subota, nedelja, ponedeljak, prvi dan posle Uskrsa, utorak, 7. prvi dan, a krajnji rok za podnošenje liste 12. maj. U cijeloj Srbiji. 5 dana. Znači, ko je to tražio? Opozicija. Kažeš da si opozicija, izlaziš na izbore i hoćeš da skineš u vlast, jel to znači da ti je sad Boka rekao da si ti protiv države? A ne, nego za meni je država u drugom državom, mislim, drugačijom državom. Pa nije, inače... Postojić, verujem, komentarišeš moje pitanje sagovornik. A od Komrakova sam to naučio, da treba komentarisati. Ja verujem... Treba uvijek. Ja verujem da... Je vlast država? Da partija nije država. Ne ova, nego bilo koja. Tako bi trebalo da bude. Ne identifikujem interese Srbije u državnom i u nacionalnom smislu i u individualnim pravima građana sa interesima vladajuće stranke. Ja to pokušavam da ne identifikujem i tako bi trebalo da bude. Jedno je oni kao stranka, ali su vlast. Trenutno su vlast, pobeđuju na izborima i zbog toga su vlast. Ali ja njih ne vidim kao državu. Evo recimo, to je bilo sad interesantno posljednjih 2-3 nedelje, ova misija našeg bivšeg predsjednika u Ujedinjenim nacijama, Vuka Jeremića, u vezi sa ovom rezolucijom o Srebrenici. Mi smo to kao stranka, ja sam to lično podržao kao jedan patriotski čin. On tamo ne ide da pomaže Srpskoj naprednoj stranci, nego ide da pomaže Srbiji. I u tom smislu je i angažovan od Srbije. Ne ide da radi za vladajuću stranku. Nije od Srbije, od vlasti. Pa od vlasti, ali oni su... oni su personifikacija vlasti, su tako, mora budu demokratije. U Njurku, oni su u Njurku Srbija. Pa u Njurku su Srbija. Pogotovo su s polja Srbija. Znači, oni su u vlast u zemlji, zato što su pobedili na izborima, pa predstavljaju Srbiju u periodu dok su na vlast. A njegov angažman je za Srbiju, a nije kao što pokušavaju njegovi kritičari da kažu da je to njegov rad za Vučića. Jel imate informaciju da li je dotični gospodin se nudio ili ga je neko traži? Imam, ali to neću da komentariš. Dobro. Zato što, inače, diplomatija, izvinjam se na pitanje, to je interesan gledalac. Ne, ja nisam diplomata, ali ne, razumijem ja vaše pitanje, to je okej, ali ako možete razumijete, zašto neću da vam odgovorim. Apsolutno. Zato što je diplomatija, inače, jedna tajna stvar, ona nije baš da. Kad bi ti sad... Kad bi ti sad priča javno. Kad bi ti sad ovdje odgovorio ko se kome prvi javio, to bi mogo da čuje neko u generalnoj skupštini i da iz toga
izađe šteta. Nikakve, ma ne, to nema nikakve, baš njih briga ko se kome javio. Mislim, to je toliko irrelevantno u cijeloj stvari. U cijeloj stvari irrelevantno. A to je onda unutrašnje pitanje. Pa u redu, ali... Stvar unutrašnje politike. To je stvar unutrašnje politike, ali je poenta u onome da vidimo ono krupnu sliku, šta je važno. Znači, ja pretpostavljam da je neko ko odlučuje o tom ovoj zemlji za što je na vlasti, pretpostavio da je jedan čovek koji je kalibra Vuka Jeremića za međunarodne odnose i politiku, je čovek koji nešto može da pomogne. I koji je tamo sigurno stekao neke prijatelje. Njega sigurno poslao u Njujork da ga gleda, pošto je Jeremić bio u Njujorku 100 puta, da nema razloga da ide turistički. I onda, ako imaš, ako vodiš državu, ako si odgovoran, ako ja da sam na njihovo mesto, ja bih pozvao i u drugim strankama opozicije ima ljudi koji bi mogli da pomognu. Ima bivših ministara, ima ambasadora, ima ljudi sa velikim iskustvom. Ako bi hteli. Pa ne znam, ali to onda pitanje, ako recimo mene bi mogli da pozovu da zastupam recimo državu Srbiju pred nekim međunarodnim sudom pravde. Ja to nikad ne bi odbio. Idem da zastupam Srbiju kao advokat. I na tom sudu ne sudi Srpskoj naprednoj stranci, nego Srbiji. Jer mogu ljudi to da razumeju. E, to je ono što smo počeli na početku, šta je patriotizam. Ovdje se smatra da bez obzira na to što je važno, treba da budeš protiv države zato što si protiv vlasti. E, zbog toga što takav stav postoji u opoziciji, ona neće sebe nikad dovesti u poziciju da pobedi. Iz jednog vrlo prostog razloga. Nešto je malo pre Dragoslav o tome govorio, pa me je podsjetio. Srpska napredna stranka, odnosno Vučić, stalno na svim ovim izborima ima 2.100.000, 2.200.000, 2.300.000, to je prilike broj glasa koju on ima. Uglavnom je to 1.000.000 više od prvog sljedećeg ili od opozicije. 1.000.000. Da bi opozicija došla u situaciju da može da ugrozi režim demokratskim sredstvima, znači ne ovo što Dragoslav priča putem Majdana, treba pola miliona od tog milion viška da prevede na svoju stranu. I da tek onda bude egal. E sad, da li mogu da dođu do tih glasova, da li mogu da dođu do tih glasova ako će tim biračima koji poklanjaju poverenje Vučiću da stavljaju prst u oko? Ili treba da reše tu kvadraturu kruga, da se pitaju koja politika može da se vodi i da se zastupa da bi ti glasači možda u sve ostale nedostatke, ali možda doveli u pitanje i ovaj svoj stav o tom nekom velikom suverenizmu aktualne vlasti. I to je, da te samo podsjetim, uradio Koštunica 2000. godine, u tome si ti lično učestvovao. Znači, nije DOS. Znači, nije DOS, ako se sjećaš na izborima saveznim, ta ista koalicija dobila 23,6, isto koji sad Srbija protiv nasilja, na saveznim izborima, a Koštunica 50%. Zašto? Milion glasača Miljošević je prešao na Koštunicu stranu. Zašto? Zato što je on imao profil i kapacitet da može da si ide na njega. I ti ćeš takvu politiku da vodiš sada kad si na čelu. To je politika koju vodi. Nećeš da stavljaš prst u oko. Nećeš da stavljam prst u oko za teme koje su... Znači, ja sad da budem protiv režima, recimo u pitanju da će da uđe ovo takozvano Kosovo u Savet Evrope, ili da će da se ustoji, ili da će da se poštuje francusko-nemački plan, ili da će da se uvedu sankcije Rusiji. Pa nisam poludeo. Govorite stavove, gospodine Gajiću. Onda bi bio član zeleno-levog fronta. Govorite stavove slične Milici Đurđević Stamekovski. Hoće da te pita, jel si krenuo njenim putem? Da je zadržan. Samo neće tako da formuliše. Pa dobro, ja sam opozicija i to ću kada je u pitanju ova vlast ostati za uvek. Znači, mislim, u tom smislu postoji razlika. I ona je bila opozicija, ali dobro. Pa dobro sada, eto, ja nisam bio sekundan na vlasti. Bavim se politikom od 90. godine sa određenim prekidima. Uvek sam bio član opozicijnih stranaka. Sekund nisam bio na vlasti. I ja recimo sad u zadnje vreme dobijam kritike sa one strane ove takozvane prave opozicije. Od njih nema ko nije bio u saradnji s vlastima, da li sa SPS-om ili sa SPS-om. A zašto bi sad vi dobijali kritike? Pa evo zbog toga što se ne slažem sa tom politikom koju oni vode u Srbiji, a koju ja smatram duboko antisrpskom.
Dobro, ali oni nisu na vlasti. Pa nisu na vlasti, pa u redu. I ne mogu da prihvate francusko-nemački plan, samo Vučić možda ga prihvati. Pa ne, oni bi volili da Vučić sve prihvati, pa da onda oni njega skinu na tom pitanju s vlasti. Izlazite na izbore, imate muku da skupite ovo, sam si sve to plastično opisao i objektivno, jer će dominirati lokalne teme ili ovo o čemu smo ovde pričali. Pa mi ćemo od trenutka kad predamo listu da pokušamo, što se našeg nekog nastupa tiče, da dominiraju lokalne teme. To verovatno neće biti moguće, pošto ovde teme nameće opet vlast koja je ume da vodi taj agitprop i verovatno će najmanje biti lokalne teme, jer se izgleda ljudi ne opredeljuju po tome da li postoji kanalizacija u Borči ili ne postoji, nego gledaju ove glavne stvari i prema tome glasaju i na nacionalnim i na lokalnim izborima. To je tako. Mi nemamo tu razvijenu lokalnu samoupravu. Ovdje su sve stranke radile na tome da se uništi ideja o lokalnoj samoupravi i zbog toga ne postoje ni građani koji su zainteresovani kad su lokalni izbori da kažu pa neću glasam za SNS. Moramo da vas prekinemo, gospodine Gajić. Ne smemo da uđemo u vesti, mi smo Tanju.